Zdravo ljudi, danas ću vam ispričati kako za sat vremena zaraditi 240 evra. Pošto sam bila prisutna u cijelom procesu, pokazat ću vam i neka dopisivanja, neke dogovore, da i vi možete da uradite isto i tako zaraditi novac. Sve je počelo tako što sam napravila novi Instagram profil jer sam zaboravila šifru. I pošto na starom profilu uopšte nisam bila aktivna, ništa nisam objavljivala, nikakve postove, nikakve storije, pretpostavila sam da svi ljudi koji me prate su ili moji bliski prijatelji ili ljudi koji me prate sa YouTube-a. I zato da bih izrazila svoju zahvalnost svima koji me prate, ja sam jednostavno zapratila sve ljude. I tako sam pretpostavila da svaka konverzacija, svaka poruka koja mi bude stigla, da će biti od nekoga ko je gledao moj YouTube kanal. I tako sam stupila u kontakt sa jednom osobom koja se bavi financijama. Sada ću vam pročitati sve poruke da vidite kako smo se dopisivali i kako je uopšte sve počelo. On mi je poslao: hvala za praćenje mog Insta profila. Ja sam naravno lajkovala tu poruku i on je napisao: ćao Jovana, kako si? Ja sam napisala: dobro, hvala na pitanju. Vidim da imaš YouTube kanal, to što vam kažem to sam zapravo i očekivala. Ne znam da li bi ti bilo interesantno da sutra budeš kod mene na info seminaru o financijama i biznisu. Besplatan je čas, a jako je kvalitetan. Putem Zooma u 8. I sada ja ovako razmišljam. On verovatno zna da sam se ja već bavila time da imam video o tome, o financijama, o pasivnoj zaradi i nezavisnosti i pretpostavljam da želim da mu budem podrška. Da drugi ljudi vide, možda je neko video ili čuo za mene, pa možda lakše pristane na to što on želi da prodaje. I zato sam ja ovako odgovorila: ako treba da podržim, zašto ne? Znači on je mene pratio sve vrijeme i zašto ja sad ne bi njega podržala? Da li mi možete reći još neke podatke o čemu se radi i da li učesnici učestvuju ili je već snimljen? I on mi je napisao: pa i da naučiš nešto, treba će ti zbog sticanja kapitala sutra za sebe. Slušate uživo, a ako budem pitao nekog za nešto za pomoć, očekujem da se javi. Evo tebe mogu pitati par puta za pomoć, imaš u opisu mog profila link i tu piše webinar 22. oktobar, ide tu i otvorit će ti se pozivnica. I ja sam sada, već sam se složila, ali sam naravno pitala: važi, da li postoji mogućnost da pomenete moj YouTube kanal? Jer ako ću ja već biti tamo kao gost, verovatno bi njemu dalo na kredibilitetu, a ako ne, mislim, makar da znam na čemu sam. I on je meni to napisao: pa to mislim da neće biti prilike na seminaru, ali neću reći da neću želiti sa tobom saradnju. Ja bih voljela da posle seminara pričamo o međusobnom sarađivanju, verujem da osobe kao ti i ja uvek mogu da nađu link. Pa hajde da ga nađemo i još ako možemo da zaradimo na tome, onda puška. Ja sam na to rekla: da, slažem se, mada mislim da bi bilo fair samo pomenuti da imam YouTube kanal kada mi postavite pitanje, pogotovo jer to i vama daje na značaj. I on mi je napisao: jel može da se čujemo sada? Ne mogu više da kuckam i ja sam naravno rekla da. Čuli smo se preko Instagrama i uglavnom smo se upoznavali, pričali smo o Kiyosakiju. Ono što sam primijetila da je jako dobro priča, da je jako uvežban, da već ima neke rečenice koje koristi, neke priče i to mi se jako svidelo jer sam znala i prvi put stičem kontakt, znate ono kad gledate na YouTube ili na TV-u neke govornike i to, prvi put stičem kontakt sa nekim ko je dobar u tome, a da nije naravno iz ličnog okruženja, mislim sa nekim da snima, da tako kažem. I sljedećeg dana slijedi poruka, dana kada je taj webinar: hej, kako si? I ja sam napisala: dobro, hvala na pitanju. Tu uvek napišem na kako si jer ne znam šta bih drugo rekla. Niti se dovoljno poznajemo da pričam nešto o sebi, niti da napišem samo dobro. Ako se dobro sećam, na tom webinaru je bilo ukupno 7 osoba i on. Sada, to je jako bitan podatak jer kazuje da se može stvoriti biznis i sa nekom malom grupom ljudi. On je naravno počeo kako je ta grupa odabrana, kako su to ili prijatelji ili neko ko dobio pozivnicu. Ja sam očekivala da će to biti nešto vezano za financije iz našeg prvog razgovora, da će to biti nešto kao kako zaraditi novac, kako tako nešto raditi, a zapravo je bilo nešto sasvim drugo. I zbog nekog toga kako su se pitanja odvijala, ja sam odgovarala 2 pitanja, znači blamirala sam se jer sam se zbunila. Nisam to očekivala, očekivala sam da će nešto biti po knjigama, da će biti u tom fazonu kako steći velika bogatstva, motivacije i sve, a nisam očekivala da je odgovor štediti.
I zbog toga, kada me je pitao da li deca zarađuju novac, meni su prvo u glavi prošle hiljade dece koje zarađuju novac preko interneta. Prvo pratim dvojicu, to je Hayden Bowles i Tanner Plains. Mislim, možda su sada postali punoletni, ali ja ih pratim još od pre 2 godine. Sledeće, znam za decu koja kreću tako neke biznise i nisam se dobro snašla. A kada me pitao da li mala deca, baš mala deca zarađuju, ja sam se zbunila i rekla sam možda ukoliko dobiju poklon od roditelja, jer opet nisam očekivala da će odgovor biti ne. Nisam očekivala da će neko ko priča o finansijama pričati kako je nemoguće zaraditi. I poenta je naravno bila da treba štedeti, da treba odlagati neki procenat novca i ulagati u fondove. I onda tako, ne znam, imati 20.000 € ušteđevine nakon, ne znam, 50-60 godine, šta znam. Ja naravno na pola razgovora i dalje sam želela da podržim, nisam želela da se isključim, ali moje interesovanje je tu prestalo. Niti mene zanimaju fondove, niti osiguranja, niti 20.000 €. Ja želim da u životu stvarim nešto mnogo više i jednostavno sam počela da se dopisujem sa prijateljima, sa bratom koji mi je inače pomagao za Zoom, pošto nisam imala pojma. Eto, još jedno veliko iskustvo, hvala Bogu da sam videla kako to funkcioniše. Jer mi ovdje imamo školu i dalje, nije online i nikad nisam to probala. Ja sam se na pola toga isključila, počela sam da pričam bratu kako je prošlo, kako sam se blamirala za 2 pitanja, ali kako sam ipak uspela za prvi put, kako sam ipak zadovoljna. I tu se završilo sve to. Da, jedan ključan trenutak, pitao je negdje pri kraju ko je zainteresovan. Ja ne želim ni za koji novac, a kamoli kada sam podrška, da jednostavno kažem da za nešto što mislim da nije. Mislim da se tako može mnogo izgubiti poverenja ljudi koji prate, tako da sam ja pomislila da se može desiti da svi kažu da i onda da to moje da jednostavno bude protiv mene i zato sam ja rekla ne. Kao što sam ja i pretpostavila, ja sam bila jedina osoba koja je rekla ne i on je pitao da li osoba koja je rekla ne želi da kaže nešto o tom. Inače, u cijeloj konverzaciji sam se ja čula 2 puta na ta 2 pitanja i jedan dečko je govorio jedno pitanje. I niko drugi ništa. I naravno da mi je bilo bez veze da sad em sam gost, em sam pričala, da sad kao pričam je nešto protiv, a nisam ni slušala i zato sam ja jednostavno prećutala. I pošto se niko nije javio, onda je sve nastavilo. Na kraju naravno došla i prodaja, što po mom mišljenju je apsolutno ok, ukoliko je proizvod dobar, ukoliko imate nekog mentora, ukoliko on bude pored vas sve vrijeme, pomaže vam. Ja mislim da vrijedi jednostavno. Ne mislim da je loše prodavati, ja vam ovdje savjetujem da smislite nešto za sebe. Možda ja smislim nešto za sebe. I tako je on prodavao nešto što mene ne interesuje, ali ne znači da nije za sve ljude. Prodavao je za 6.000 i nešto ulaznice za seminar. Nakon toga je pitao ko je zainteresovan da dalje nastavi i znate koliko ljudi reklo? 4 osobe reklo da. Znači, on je od tog webinara zaradio potencijalnih 240 €. Nije to bilo baš 6.000, to je bilo 6.000 i nešto. Od jedne grupe, od samo 7 ljudi. Ispričat ću vam na kraju zašto sam podijelila sve ovo i zašto nisam jednostavno prećutala, jako sam bila podrška, jer na kraju se desila jedna nepravda, vidjet ćete. Ali ova priča, ukoliko bi sve bilo ok, ukoliko bi sve bilo iz dobre duše, kada sve to pomaže ljudima i ljudi žele da daju novac za nešto što im treba, ovo je genijalno. Prva lekcija, naučila sam da je potrebno da dobijem još više na samopouzdanje, da učim da pričam kako treba, da jednostavno nemam taj strah od javnog nastupa i od komunikacije sa ljudima. Broj 2, jedna od najvažnijih stvari. Čak i sa malim brojem ljudi, ukoliko znate kako, sve može steći dobar biznis. On ima 1000 i nešto pratioca i mogu se kladiti da jedan deo tih pratioca pohađa i te seminare. Nisu potrebni ni milioni subscribera, ni ne znam šta sve, potrebno je znanje, veština. On ima tu neku temu koju prodaje. Ako analiziramo cijelu situaciju, on je došao kao neko ko dobro priča, ko ima nešto interesantno što može da ponudi ljudima, nešto što ljude zapravo zanima, ima organizovano gdje bi to moglo se održava, kako, dogovori se s tim hotelom da zakupi možda prostoriju i sve to. Napravio je taj webinar, koristio je Zoom i eto ih 240 € za samo sat vremena tog
Zooma i tog webinara. Nadam se da je ovo nekoga inspirisalo, da će neko početi sa svojim veštinama i sa nečim što može da pruži ljudima i da tako stekne veliki novac. Sad je vrijeme za malo tračarenje šta se desilo nakon toga i zašto sam uopšte delila ovo. On me je nakon svega pitao kako ti je bilo večeras. I ja sam napisala: mislim da ste dobro održali predavanje i da su ljudi zainteresovani. Hvala što ste me pomenuli. Vidite, meni uopšte nisu na pameti ti fondovi, znači nemam predstavu uopšte, nisam ni slušala, kažem, dopisivala sam se sa bratom. Baš mi je drago da si htjela da komentarišeš. Ja sam to lajkovala. Sve je bilo top. Evo sami neki pišu da hoće da počnu da štede, jedan hoće da dođe na seminar, onaj gospodin što je rekao da ne bi dao otkaz i slučaj za sebe, a da, bilo jedno pitanje, da li biste dali otkaz, nije bitno. Kaže da je sve to stanje i da je tradovanje na Forexu najbolje za njega. Pogledajte moj video o Forexu ako želite i moje mišljenje o tome. Šta ti misliš o svemu ovome? I sada sam ja naravno rekla iz uša sve što mislim. Oduševljena sam kako funkcioniše Zoom i kako je i sa manjim brojem ljudi moguće započeti ozbiljan biznis. Dosta sam naučila od vas, pogotovo kako treba biti komunikativan i poštovati svoje pratioce. Iako imam dosta treme pri javnom govoru, znam da ću to uskoro savladati. Ja lično nisam zainteresovana za osiguranje, ali želim ostati u kontaktu za slučaj da dođe do kasnije saradnje. I sada mi je on napisao: dobit ćeš i ti sigurnost u govoru, budi bez brige, to se uči i stiče godinama. A kakvo osiguranje misliš? Kreće. Nismo večeras pričali o osiguranju, investiranju u fond, izvinjavam se. A to, kad god odlučiš, to je tvoja odluka i sad krenut će neka reklama ponovo. Ja sam napisala, ja mislila sam na saradnju u smislu društvenih mreža. I sada kreće katastrofa, kreće dalje reklamiranje. Ovo je Einstein objasnio, pogledaj neke rezultate tamo i posle zbog rezultata niko ne bi trebalo da počne nego kasnije, nego je trebalo da je već počeo. Imaš 20 godina, vidi koliko kasniš. I sad, mislim, to je bez veze. I ja sam se sad isključila, nisam odgovarala poruku, samo sam je sinovala i osoba je shvatila da ja nisam zainteresovana, iako je to bilo očigledno. Ignorisala je sve moje ponude prethodne, jednostavno je počela dalje da reklamira i kada je videla da ja više neću da odgovaram, da ja jednostavno samo sinujem, onda je hteo da me opet prevari, samo da mi nešto proda. Znači nije bitno naša saradnja, nije bitno ništa, samo da mi nešto proda i kraj. I on je sada meni počeo da piše: a znaš, ako putem neke saradnje se udružimo da animiramo ljude da počnu da štede i investiraju, koliko možemo napraviti kapitala i kako taj biznis može sutra raditi za nas, a da više ne moramo da radimo taj posao. Nakon ove poruke ja sam već bila besna, vidjela sam da on pokušao da vidi šta mi želimo i video da ja želim takvu neku saradnju, namjerno je to napisao bez ikakvog razloga, bez ikakvog objašnjenja, ikakvih cifri, tako da mi je baš bilo krivo zbog cijele priče i shvatila sam da mogu da je podijelim sa vama i naravno nisam odgovorila na poruku, ali neću da pominjem osobu jer ne želim ništa loše, ipak sam bila pomenuta u tom webinaru, ipak sam stekla jedno značajno iskustvo i nešto ću primjenjivati dalje, tako da hvala mu i hvala vama što pratite ovaj video.